Šta se desilo? Došla je hitna pomoć za suprugu. Da. Da. I vi ste, malo je trebalo da padnete, čovek vas je... Uvek kako ju iznosimo, pa da ju unesemo. Ja sam teo da padnem, da se malo zadržao i on me uhvatio, to me spasio. Znači da sam pao nazad na ovaj beton, gotovo bi bilo. I on vas je to spasio? Bolje da sam ja umrla. Da. Nema niko je doma, ja sam sam. Vi ste sami, a supruga leži. Leži i ne može da diši. Sad ću ja idem u hitnu pomoć pa ću da ih pošaljem da dođu. Ajde, molim vas, ako može, da idem ja u penzijano da molim. Ne u penzijano, nego u udruženje penzionera. Aha. Ja sam mislio tam do tim, ako možu ne nešto da učine da isprate prvu pomoć, šta li? To je tamo kod Solitera, u to udruženje? Da, da. Da. Kako se zovete vi? Ja sam Dragoljub Živković. Koliko imate godina? 90-a mi je, 4-5 meseca već ima. A su... U 90-u. A supruga? Supruga je počela 88-u od 19-og. Pa jel možete da hodate do penzionerskog? A? Jel možete da hodate do penzionerskog? A, ja ne mogu da hodam. Nego odem je tu u Ustanička ili se kaže. Pa čekam autobus četu. Aha. Pa snijega. Otidem tamo. Pa se vratim malo do penziona. A šta vi tražite od njih? Pa tražim da ju produžimo da vide šta može. Da vam pomognu? Da pomognu, da vam. Ajde, ja ću da svratim, nemojte da idete, da ih zamolim da dođu ovde. Ajde. Ajde. Ja sam Paunović, novinar. Dobro. Sećam se koji se, ali... Ajde. Imate li telefon? Molim. Imate li telefon? Telefon imate li? Tecu. Telefon imate li? Ma, nemam ja ništa. On je to, ali... Imate li decu? Pa imam jednog sina. A gde je on? Pa dođe mu njegov sin i čerka. Tu je zbog toga zadržano. Sad ode i on. Odo se i oni. A gde živi? Oni u Banja Luku žive. A, daleko. Dobro. Vidjet ću ja šta mogu da uradim da vam pomognu. Hitna pomoć ja dođe sigurno. I svratit ću tamo u penzionersko. Ja li da svratim? Nemojte vi, ako ih nema u narednih sat vremena, onda otidite. Da. Ajde, hvala vam. Molim. Pozdravite gospođu. Nemoj da više ne čuje, ne vidim. Samo dišem duboko. Ajde, doviđenja. Doviđenja.